Bumbaru, gledaj šta je veša. Gledaj. Sad se to završilo. I dok se to završilo, tu sam, ove dve kese idu džubre. Džubre. Znaš ti koliko tu papira ima, da čovjek ne veruje. I tu sam malo sredio. Oho, šta je ovo? Zoom. Oki doki. Tu sam malo to prebiro. Imam, znaš, već je vreme da polako se muvamo i da idemo. Gde? Pa normalno. Idemo. Pa idemo kod tebe, mačak. Dosta je bilo. Dosta sad. Kad dođem, lepo kod tebe, fino. Pasulj. Čekaj, šta još tamo ima? A ne samo pasulj. Kakav pasulj? Pogača. Pa onda... Šta još ima tamo? Kako bre, šta još ima? Pa ja sam tu. Jao, za malo da ispustim najvažnije. Kihihi, guzanje. Evo. Da ima ovde. Volim ja tebe. Nešto ti ne bre. Ja se malo, znaš, pravim kao da sam muško. Sorry. Pola četiri, imam još vremena. Tamo da sredim veš i kad pođem na posao izbacim ovo džupri. Imam još, znaš, ali dosta za danas.